Zahtev se podnosi sektoru za poljoprivrednu inspekciju najmanje 48 sati pre željenog kretanja. Odobrenje daje Ministarstvo unutrašnjih poslova, kome zahtev prosleđuje Ministarstvo poljoprivrede. U zahtevu moraju biti popunjene sve rubrike, samim tim i rubrika u koju se upisuje broj poljoprivrednog gazdinstva. U jednom danu može se podneti samo jedan zahtev, kaže se u saopštenju. Na pčelinjak pčelar može samo automobilom, bez usputnog zaustavljanja ni na benzinskoj pumpi. Savetuje se da benzin prethodno pripremi neko mlađi iz porodice ili susedstva uz maksimalne mere opreza. Po obavljanju posla takođe se u povratku ne treba zadržavati. Ako se ova pravila budu kršila, odobrenje će za sve biti ukinuto. Postupak dobijanja dozvole je elektronski. Oni koji za to nemaju uslove moraće da nađu nekog da im to obavi. Po odobrenju zahteva za kretanje nije potreban nikakav dokument. Ako pčelara zaustavi policija, dozvolu za kretanje proveriće putem aplikacije. Procedura se može koristiti i za kretanje tokom noći. Elektronski obrazac za kretanje pčelara može se naći na sajtu registar-uzb.rs/stočarstvo.